Pozdrav svima. Evo danas malo da uberemo grožđe. Pa da napravimo neki sokić. Evo, krenuli smo da beremo. Pa idemo da ga operemo i iscedimo. Evo, prva tura je očišćena i idemo da iscedimo. Evo, pripremio sam ovaj sokovnik. Evo, sad ćemo stavimo gazu gore i da natrpamo ovu prvu turu grožđa. Bitno, sve je očišćeno od petiljke. Tako da je samo grozd ostao. Evo, oha! Sad stavljamo grožđe. Evo, preko ove gaze. Još malo se trebalo, ovo? Ajde. Ne, može baš ti ne. Eto. Sad kad smo natrpali ovaj sokovnik, sad ćemo ovako gazu da... Presu okrećemo i cedimo ovaj sok. Na onu cediljku. Ne redi me. Omega juicer. Kako ide, Gigi? Lepo. Bravo, care. Evo ga, ovo je sulo. Kroz su... Posti kažu skup sokovnik. A nekome jeste, nekome nije. Kako ga iscediš, suvo je skroz, skroz suva materija, viš ti tada. Samo naći način od ovoga, viš ti koliko je to gusto, da se iscedi voda. Da, vidiš ovo. Baš je gusto. Ja, dodat vinobran. Sve je vinobran, a? Kako promeni boju odmah. Da, vidjet ćeš. Viš, sad je baš onako. Da. Ali još bi trebalo, ovo bi ja Goran kroz gazu procedio. Pa no? Čekaj, neko stoji malo, čoveče, pa ćemo da vidimo kako će biti. Da. Evo, kad je sadržaj došao pred samo ključanje, sad ću da uzmem, pa ću ovo da pokupim. Ovu penu od ozgo. To ću sve da skinem. Pokupio sam koliko sam mogao od ozgo ovo što sam spenio. To tako izgleda. Sad se vidi da je tu ostao sok. Dosta je redak. Lepo. E sad ovde ključa voda. U ovoj jednoj šerpi. Dok su dole flaše, one se zagrevaju u relni. E, sada ću ga ovako jednim postupkom procediti kroz ovu cediljku, da izađe dole sok, dok ću ovamo da odvajamo ovu gustu materiju. Thank you.
Ovdje ostaje kao kašica. Evo sad kad je proceđeno jedan put sa ovaj gustiš otprilike, evo, je ostao tu. A ovdje je sad ova voda. I sad ću još jedan put da procedim ovdje preko ove cediljke koju sam oprao. Dakle, sad ću još jedan put da procedim. Eto, otprilike izgleda ovako. Sad vraćam u isti ovaj sud. Ovo je praktično drugo ceđenje. Onda za svaki slučaj izbjegnem, ja ne volim ovu gustinu. Tako to izgleda. Evo, sad ćemo još malo da... da to procedimo i da pakujemo. Skoro puna ova vangla je ovog gustiša koju ću ja da bacim, za mene ne potrebljuju. I imam ovdje pola šerpe soka od pune šerpe koliko smo prokovali. Dakle, procedura vrlo lagana. Uhvatimo flašicu, stavimo ovako jednu šerpu, stavimo u nju ovaj levak i naspemo sadržaj ovog ovdje soka. Kad se to odradi, skloni se levak, odloži se na stranu i začepi se. Jako se pritegne i lagano se spusti ovu vodu koja polako ključa na drugoj ringli. Ostane malo i vadi se iz vode. Evo, kada se izvade iz vode, znači bukvalno ovako se stave u neku posudu i prekriju krpom tako da se malo utople i tako se ohlade. Kada se ohlade, onda se rashlade lepo frižideru i konzumiraju se. Ja sam sada probao, ukus je fantastičan, mada je posao veliki, zaista bez neke kvalitetne i skupe opreme teško može da se odvoji, da on bude bistar. Ja imam onaj skupi sokovnik, na onu presu nisam uspeo ništa da uradim, vidjeli ste, tako da nikome ovo ne bi preporučio, ja više sigurno neću da pravim ovakav jedan sok od grožđa. Neisplativo je od 100 kg grožđa, a ne znam koliko možete da dobijete, ali u principu ono ostalo smo pretočili tamo u neku širu, vino, ne znam ja šta ćemo da dobijemo. Stavili smo konzervans, pa vidjet ćemo. Ovo će klinci da popiju, da uživaju u njemu. Jeste prirodan, jeste lep, bez ikakvog konzervansa, bez aditiva, ali košta ovaj, košta truda i rada i nekako dok se to ne bi automatizovalo, ovako raditi ovaj Sizifov posao. I što ljudi, pozdravljam vas, svako dobro.